Pozdrav svima, dragi moji prijatelji, dobrodošli na moj YouTube kanal. Evo, nastavljamo sa prvom knjigom Mojsijevom, na redu je 39. poglavlje. Josif služi kod Petefrija i njegova čistota i naravno njegov završetak zbog toga u zatvor. Evo da vidimo šta se ispodešavalo sa mladim Josifom koji je postao rob na Petefrijevom dvoru i šta ga je sve od problema snašlo tamo. Josifa odvedoše u Egipat i Petefrija dvoranin faraonov, zapovednik stražarski čovjek Egipćanin, kupi ga od Ismailaca koji ga odvedoše onamo. Dakle, bio je prodan kao rob, kao roba. I Ahajah beše sa Josifom, te bi srećan i življaše u kući gospodara svojega Misirca. Bog je bio s njim i blagoslovio ga i on je živio vrlo srećan u toj kući. I gospodar njegov vide da je Bog sa njim i da sve što radi, Bog vodi u napredak u ruci njegovoj. Ako je Bog s nama, ko će protiv u nas? Josif je bio izuzetno blagoslovljen i svaki posao koji mu je poverio da radi, on ga je obavljao savršeno. I Josif steče milost u njega i dvoraše ga i najposle postavi ga nad celim domom svojim i što god imaše, njemu dade u ruke. Drugim rečima, on više nije ništa brinuo o domaćinstvu. Kompletno domaćinstvo, sve potrebno za njegov dom je obavljao Josif. A kada ga postavi nad domom svojim i nad svijem što imaše od tada, Bog blagoslovi dom tog Egipćanina zbog Josifa i blagoslov Božji beše na svemu što imaše u kući i polju. Sve što se doticalo Josifove ruke, sve je bilo blagoslovljeno. Jednostavno, večni Ahajah je bio sa Josifom i blagoslov je bio na tim domom. I ostavi u Josifovim rukama sve što imaše i ne razbiraše ni za šta što osim jela koje jeđaše, a Josif beše lepa stasa i lepa lica. Ne samo da je bio blagosloven, nego je bio i lep, i fizički lep. I tu se pojavio sada problem. Njegova žena, Petefrijeva, se zaljubila u Josifa. I dogodi se posle, te se žena gospodara njegova zagleda u Josifa ili zaljubi u Josifa i reče, lezi sa mnom, imaj seks sa mnom. A on ne hte, nego reče ženi gospodara svojega, eto, gospodar moj ne razbira ni za šta što je u kući, to jest ne brine ni za šta što je u kući, nego što god ima, dade u moje ruke. Sve mi je povereno. Ni sam nije veći od mene u ovoj kući i ništa ne krije od mene osim tebe, jer si mu žena. Dakle, sve je sa svim što je on imao kao domaćin, je raspolagao Josif, osim sa Petefrijom, to je s njegovom ženom, i prosto jer ona mu je bila žena. I kako bih učinio takvo grdilo i Bogu zgrešio? Josif je znao da ne čini preljube, vrlo jasna zapovest. I ona govoreše takve reči Josifu svaki dan. Jednostavno popela mu se na glavu, blago rečeno, ali je ne posluša da legne s njom, ni da se bavi kod nje, to jest da provodi vreme u njenim odajama. A jedan dan kada dođe Josif u kuću da radi svoj posao, a ne beše nikoga od domašnjih u kući, ona ga uhvati za haljinu govoreći, lezi sa mnom, ali on otegnuo se iz ruku, haljinu svoju ostavi i pobeže i otide. Ona je nasilno pokušala, što bi rekli danas, da ga siluje, ali Josif se otrgao i pobegao. A kad ona vide da gde joj ostavi u rukama haljinu svoju i pobeže, viknu te čeljad, sve koji su bili u toj kući svoju, i reče im, govoreći, gledajte, doveo nam je čoveka Jevrejina da nas sramoti, dođe k meni da legne sa mnom, a ja povikah iz glasa. I naravno, ženska osveta je opasna kada je muškarac izneveri i ova je htjela da Josifa sredi totalno.
I njena mržnja je bila u tom trenutku ogromna. A on kada ču gde vičem, ostavi haljinu svoju kod mene i pobeže i otide. I ona ostavi haljinu njegovu kod sebe da mu gospodar dođe kući. A kad mu reče, ovako govoreći, sluga je vrenj koga nam dovede, dođe k meni da me osramoti. A ja povikah iz glasa, te on ostavi haljinu svoju kod mene, pobeže. A u stvari ona mu je strgla haljinu jer je htjela da ga siluje doslovno. I kada gospodar njegov ču reči žene svoje gde mu reče, a ona je lagala naravno, te mu učini sluga tvoj, to mi učini sluga tvoj, razniv se vrlo, i gospodar Josifov uhvati ga i baci ga u tamnicu gde je ležak u sužnji carski i bi onde u tamnici. Znao je on da je ona lujka, ali šta je mogu da radi kad je takva situacija? Ali Bog beše sa Josifom i raširi milost svoju nad njim i učinite omilje tamničaru. I tamo u tom zatvoru opet je Bog bio sa Josifom i opet je učinio da on nađe milost kod tamničara. I poveri tamničar Josifu sve zatvorenike u tamnici što još god trebalo onda činiti, on uređivaše. Josif je bio ko zapovednik u tom zatvoru i tamničar, ne videvši ništa što beše u Josifovoj ruci, nije radio ništa što je bilo u Josifovoj ruci, jer je Bog bio sa njim, što god činjaše, Bog vođaše unapreda. Čak i u tom zatvoru gde se našao Josif, on je postao kao zapovednik zatvora, ali ipak bio zatvorenik, sve je bilo predano u njegove ruke. Interesantan je ovaj događaj. Prodali su ga, bilo je dobro, onda se ova zaljubila u njega, pa ga je posle napastvovala, pa je on pobegao. I onda je na kraju zbog toga zaglavio u zatvor, a i verovatno je Petefije dobro znao da njegova žena nije baš to što ona tvrdi, ali ajde sada se ne sramoti i on i ona i svi oni zajedno, stavio ga je u zatvor. Ali ono što je jako zanimljivo, a to je da je Bog blagoslovio Josifa, da je Josif postupao tačno po reči Božoj, onako kako zapoveda, ne čini preljube. I ne samo ne čini preljube, nego je bio pošten i iskren i vredan i radio je na Petefijevom dvoru kao na svom dvoru i sve mu je predato u ruke i u svemu je bio blagoslovljen. I to je ono što je prelepo kada razmišljamo o Božjoj istini, o Božjoj reči, zato što je tvorac spremao Josifa za jedan mnogo veći položaj, za jednu mnogo veću službu, da bude odmah iza faraona, jer će doći vreme gladi. I zaista, kada posmatramo ovo istorijsko vreme koje živimo, tvorac neba i zemlje priprema neke ljude za to posebno vreme. I svakoga od nas on želi da pripremi za to posebno vreme, jer dolazi složeno vreme, složeni dani i neka nas blagoslovi da budemo poput Josifa, da budemo čisti, da budemo vredni, da budemo pošteni, da bi nas Bog blagoslovio i da bi bilo sve blagoslovljeno što činimo svojim rukama na slavu imena njegovog. Veliki silni stvoritelju, hvala ti za ovo divno iskustvo Josifovo kojeg smo pročitali u tvojoj reči. Slava neka ti je što je odlučio da ti bude veran i poslušan, i slava neka tebi budi blagoslovljen što si ga obilato blagoslovio i što ćeš nas blagosloviti da ti služimo celim srcem i čistim srcem pred tobom. I da se ne povodimo za željama tela ovoga sveta, ti nas vodi i blagoslovi i čuva i štiti naše domove i porodice i pripravi nas za tvoje carstvo, tebi sva slava, moć, sila i čast neka od nas u ime ljubljenog Sina Hrista do veka večno i u sve vekove vekova. Amin. Lep pozdrav svima, dragi moji prijatelji.